Što se tiče Pakleštice, govorili smo da ćemo raditi puteve prema selima, to je jedan od putnih pravaca koji radimo ove godine. Danas bi trebalo da bude potpuno završeno asfaltiranje, kompletno ta 3 km koja su ostala, vrednost radova 19 miliona dinara, radi PZP iz Niša, jedna moderna saobraćajnica, širina kolovoza 4 metra, radi se dosta kvalitetno i svakako će meštani sela Pakleštica i naravno svi oni koji vole jezero, pecanje, ne znam, prirodu i tako dalje, moći mnogo brže i bezbednije da dođu do jezera, odnosno do sela Pakleštica. Samo ministar rekli, mi smo pomenjali, da podsjetimo, koliko košta trotoar? Vrednost radova na ovom trotoaru je oko 6 miliona dinara. Kad smo već kod nekih radova vezano za izgradnju puteva u selima i prema selima, trenutno radimo pripremu asfaltiranja za 4 sokaka u Krupcu. Vrednost tih radova je 10 miliona dinara, rade AD Drumovi, trenutno se vrši tamponiranje i priprema za asfalt koji očekujemo da bude sad u ponedeljak, znači za nekoliko dana. Vremenske prilike su odlične za ugradnju asfaltne mase i mi se trudimo da što je moguće veći broj kilometara, odnosno kvadrata asfalta, ugradimo baš u ovom vremenskom periodu.